Za 10 dana Zrenjanin će biti centar IT Srbije i regiona. Od 20. do 23. marta u našem gradu će se održati druga po redu WebEase konferencija o poslovnoj primjeni interneta. Po načinu kako se organizuje po predavačima izgleda kao da je 10. obzirom da smo već previše dve nedelje morali da stopiramo prijave posetilaca jer imamo popunjen kapacitet konferencijske sale hotela Vojvodina. Program je sačinjen i ono što bi svakako trebalo napomenuti jeste da najveće svetske kompanije poput Microsofta i Googlea šalju svoje predstavnike u formi predavača koji će predavati mladima tokom 4 dana trajanja konferencije. Ovo je izuzetna prilika da preko 300 mladih Zrenjaninaca čuje šta je to novo u svetu internet tehnologija, koje su te sve mogućnosti koje internet pruža kao globalno tržište i na koje sve načine mogu realizovati svoje ideje, projekte, a sve u cilju promovisanja samozapošljavanja, rešenja velikog problema nezaposlenosti i prosto širenja svesti potrebe informatičke pismenosti. Ja bih jako voleo da spomenem značaj podrške lokalne samouprave ovakvom projektu. Mi već drugu godinu za redom uspešno sarađujemo sa lokalnom samoupravom grada Zrenjanina. Jako je bitno da na čelu grada stoje, odnosno se nalaze ljudi koji prepoznaju značaj IT sektora. U okviru WebEase projekta ove godine se realizuju dve celine. Program poslovne edukacije koji je namenjen privrednicima i malim i srednjim preduzećima kako bi mogli da poboljšaju svoje poslovanje putem tehnologija koje nudi internet i konferencijski deo i veliki broj dodatnih sadržaja. Druga konferencija WebEase koja će narednog dana biti održana u našem gradu upravo govori o opredeljenosti da se razvoj modernih komunikacijnih tehnologija, stavimo i obrazovanje i znanje u prvi plan, da ove sredine, ne samo Zrenjanin, već i čitava Srbija postanu izvor pre svega kvalitetnih obrazovnih kadrova. Trudit ćemo se da sve vrste inicijativa podržimo na najbolji mogući način koje upravo doprinose razvoju naše sredine. Grad je pripremio jedan konkurs koji će biti konkurs za najkvalitetnije rešenje inovativno u oblasti informacijne tehnologije. Prvih troje će biti nagrađeni. Izvršit ćemo jedan uvid i prezentaciju svih rešenja koje će biti prijavljene na konkurs i takođe će biti jedna stručna komisija koja će to da sve oceni i izabere najbolje. Takođe, prvi će imati mogućnosti korišćenja virtualne kancelarije u našem poslovnom inkubatoru, koji je i krenuo kao poslovni inkubator za informacijone tehnologije, ali malo je firmi koje sada uspešno rade. Mi to želimo da poboljšamo. Organizatori su rekli da će pokušati da obezbede svako dodatno mesto za sve zainteresovane ljude koje žele da posete ovu značajnu konferenciju. Za sve koji se nisu prijavili, obezbeđen je direktan prenos preko interneta, gde će moći da prate sva značajna dešavanja i novine u internet tehnologijama.